svega sam par minuta do sela Zurkovina. Lijepo je u ovom stanu, fenomenalno. Jer upravo kao sam rekao, prije 10 minuta prošli smo drugi dalekovod koji vodi ka Devesilju. Upravo se još kod nekih 15 minuta završava za 4-časovnu boravak u prirodi, već 4-časov sun. Fenomenalno, jer jučer je bilo dugo mi radno. Imam još jedno dva izlaska da radim i ostalo ću da planujem kad se sve završi. Onda samo lagane neke sitnice.